Ja zaista moram ponovo da kažem da je 2021. godina bila uspešna, iako smo imali puno problema, počev od COVID-a do raznih drugih problema koji to prate, otkazivanje nekih manifestacija i tako dalje. I na kraju krajeva i ovu svečanu sednicu smo skromnije obeležili, skromnije ćemo obeležiti i doček nove godine, ali generalno što se tiče radova, infrastrukture, funkcionisanja javnih preduzeća, ustanova, kulture, škole i vrtića, ova godina jeste uspešna. Mislim da ćemo je pamtiti po početku radova na otvorenom plivačkom kompleksu. Voleo bih da taj projekat zaživi već sledeće godine, iako je to ambiciozno, ali dinamika radova za sada omogućava da se nadamo da ćemo već negde 1. jula ili 1. augusta da se kupamo u našem otvorenom plivačkom kompleksu. Mnogo toga je još urađeno. Početak građevinske sezone je počeo sa prvim danima ove godine, tamo negde početkom marta, a završio se skoro pred kraj ove godine u decembru, i to pokazuje da smo čitave godine radili. Što se tiče želja za 2022. godinu, voleo bih da zaista više među nama, u našim razgovorima, bilo privatnim, bilo službenim, ne bude tema broj 1 COVID. Sada svi razgovori počinju i završavaju se tom temom, a to u stvari želja da nas konačno ova pandemija napusti, da se okrenemo normalnim životima, da imamo puno događanja i u sportu, i u kulturi, da imamo koncerte koji će biti posećeni, a naravno ponovo na infrastrukturi damo sve od sebe i radimo puno, i dakle da svi građani Pirota budu zadovoljni svojim životom, srećni, zdravi i da se okrenu svojim životnim ciljevima.